deveti minut velikog finala, 0-0. Kaligrad 2021. Naziv je turnira u malom fudbalu 3x3. Ove godine je po prvi put organizovanog u Kalištu. I sa odzivom ekipa iznad svih prvobitnih očekivanja, svoje finalno veče imao je 5. jula. Odlična organizacija zasnovana na predanom radu i međusobnoj složnoj saradnji meštana Kališta, okupljenih oko nosioca aktivnosti, mesne zajednice i lokalnog fudbalskog kluba Crni Vitez, obezbedila je program od gotovo mesec dana stalnih utakmica, koje su uz sve dodatne sadržaje podržale osnovnu ljudsku potrebu za druženjem. I organizatori su bili dodatno podržani od strane generalnog pokrovitelja turnira opštine Malo Crniće, te 15 sponzora iz preduzetničkog sektora. Drugi korner. Ekipa Mumini prva na prvom turniru ovde u fudbalu 3x3 u Kalištu. Sa nama je Ivan Pantić na čelu ove ekipe. Čestitamo. Kažete nam, jeste li očekivali ovaj uspeh? Inače ste i vi lično iz Kališta. Jeste. Hvala na čestitkama. Iskreno da vam kažem, nismo očekivali ovakav uspeh, pošto je ovo prvi turnir u Kalištu 3x3. Ali ekipa je bila dobra, tako šta više. Odlično su igrali fudbal, čestitam ekipi iz Toponice sa Tražole na odličnoj utakmici, fair play u posebnom. Čestitam i na organizaciji mesna zajednica Kalište, takođe pokrovitelj je bila opština Malo Crniće, zahvaljujem se na organizaciji, kao i momcima koji su radili iz Kališta, i da ovaj turnir bude to što jeste, jeste to prvi turnir, ali nadamo se da će to da preraste u neku tradiciju i sledeće godine bude još bolji i svake naredne, naravno. Svi su dali sve od sebe. Podsjetite nas koji rezultat je bio u finalu i malo vam kažete nešto o vašoj ekipi. Ojačali ste i sa profesionalcima, da kažemo. Nisu profesionalci, to su više drugari. Jesmo mi počeli sa trojicom, ali pošto je turnir bilo je 30 ekipa i morali smo da pojačamo, mislili smo da neće toliko prijava da bude, međutim izraslo je nešto sasvim ozbiljno, tako da smo morali malo da pojačamo ekipu i na našu sreću pobedili smo i osvojili turnir. Osjeti nas beše rezultat koji je bio? Rezultat je bio 6-4 za ekipu Mumini iz Kalište. Vaš utisak kao meštanina o celom turniru? Ovo je prvi turnir u Kalištu. Do sada nije ništa održano te vrste, uopšte bilo koje dešavanje, tako da je ovo ispalo odlično i narod se okupio. Dosta je bilo ljudi. Turnir je trajao skoro mesec dana od prilike i stalno je bilo puno, neko novo dešavanje u selu na kraju krajeva. To je odlično i za selo. Najbolji strelac kod Pionira, fudbaler Požarevca Milan Roman. Bravo, Miki. Najbolji igrač kod Pionira,
Nikola Nikolić, Toponica. Treće mesto kod Pionira. Ekipa domaćina Kalište. Bravo, Dule. Svaka čast, momci. Drugo mesto, Pioniri, Toponica. I prvo mesto, Pioniri, predaje Dalibor Surdulović, potpredsednik opštine. Prvi šampioni, ekipa Požarevac. Nagradu prima Milan Roman. Na ovom turniru je postignuto više od 1000 golova. Bilo je mnogo lepih golova. 5 golova su bili u najužoj konkurenciji. Pobedio je gol koji je postignut 28. juna na Vidovdan, negde oko 11:30. Znate ko je dao taj gol? Strelac najlepšeg gola na turniru, Dušan Milošević, Kalište. Najbolji strelac kod seniora, fudbaler Favele, Dušan Đurđević. Dejan Đenić predaje Dušanu Đurđeviću diplomu. Najbolji igrač Kaligrad Kupa, Boban Jovanović iz ekipe Lumini. Zasluženo, da ne može više. Treće mesto, ekipa Petar Marijanović Kurjače. Bravo za Kurjače. Drugo mesto, STR Žole Toponica. Bravo za Žoleta. Prvo mesto, šampioni prvog Kaligrad Kupa, ekipa Mumini Kalište, svaka čast. Predsednik opštine Mališe Antonijević predao je pehar kapitenu Ivanu Pantiću. Bravo za šampione. Počinje muzika, počinje narodno veselje. Hvala na učešću svim ekipama. Vidimo se i sledeće godine. Oj, sam si, što mi lovi i rozi na
jedna izvanredna priča na izvanrednom događaju u Kalištu Kaligrad 2021. Ovdje imamo priliku da veoma uspeo turnir 3x3. Ničeg ne bi bilo da nije bilo rada iza toga i složnog rada. Predstavit će nam se momak koji je ispred nas i koji je bio njegov zadatak. Ja sam Nikola Ostović iz Amsterdama, živim u Kalište trenutno, došli smo u našu prelepu zemlju da se zaposlim i da pomažemo ovom društvu što vidite ovamo iza. Bratstvo, jedinstvo, sloga i ništa drugo, tako smo se sklopili i tako smo organizovali ovaj turnir. Vi ste jedna odlična, odlična poruka za sve. 30 godina i nešto u Amsterdamu, je li tako, sa porodicom i evo koliko u Kalištu svom rodnom, sa dekom ovdje. Sad sam trenutno četvrti mjesec u Kalištu i udušenjem se ništa boje nego u svoju zemlju, svoje društvo, svoj narod, svoja kultura, tako da šta drugo da vam kažem. Ali ste doneli one radne navike koje ste stekli tamo, zašto ste edukovali, šta ste radili u Holandiji? Inače sam studirao management, ali u ugostiteljstvo sam odrastao, moj roditelj je držao mnogo dosta restorani, tako da smo sad tu malo pomogli ispod šatora i što ste vidjeli u predivnom večeru što smo poslužili momcima i učesnicima turnira. Fantastično. Šta biste nam rekli o radnoj etici koju ste zatekli ovdje generalno u cijelom našem društvu kako ste se malo kretali i sada duže bivali ovdje? Samo sloga i jedinstvo. Da budemo jedni, to je najbitnije. Jer bez sloge ništa nema i kako sami ste vidjeli sad, baš smo ono, svi smo jedni. Znači nema, radimo za naše selo, radimo za naš klub i srce nam je puno. To je zaista izvanredan rezultat. Dakle, po vama u pristupu radu nam nedostaje jedinstvo. Tu imamo prostor da poboljšamo. Jer kao što sam u Holandiji odrastao i tamo sam ceo život živio, tamo si bukvalno solo, sam si. A ovdje, kako vidite, još jednom da vam spomenem, to je znači ovako, znači nas 10-oro, 15-oro, kao da jedno srce radi i za to smo za naše Kaligrad ovo uradili. Hvala vama što ste došli ovdje da pokažete šta je jedan pravi entuzijazam i večeras. A bit će mi drago da saznam još nešto od vas. U emisiji Rad govorimo o radu za mladima. Pod sloganom rastemo ako dajemo rad za mlade, ako im dajemo ono što je najviše potrebno mladima, mi to zaključujemo da je pažnja i ti neki detalji. Šta vi kažete, kakav je rad sa mladim u Holandiji, ako možete praviti neku paralelu između Srbije ovdje i tamo? Može što da ne, u Holandiji te dosta, na primjer, školite se dok se možete, učite, ceo život mi učimo, evo i sad sam naučio dosta stvari što nisam znao, na primjer. Tako da uvijek, nemojte da se ostavite da učite, učite i cenite to što naučite. Uđite u skroz, tako da to je moj savjet prema ovo. Što se tiče u Srbiji ima dosta više društva i druženje, što u Holandiji mnogo nedostaje, jer tamo tipa sam si, pogotovo sad ova situacija u koronu, svi radimo od kuće i bukvalno sve preko kompjutera. A kako vidite ovdje, ovdje smo sve jedno srce, još jednom i tako da. Kako sad u Holandiji, šta kažu vaši tamo, te mere, šta se događa? Iskreno da vam kažem, ne pratim već 4 mjeseci, tako da ne bi znao šta da kažem. Mada te mere su stvarno, ne znam, bolje je ovdje, verujte mi, bolje je ovdje što se tiče te mere. No, su zaustali tamo, sad ko su pustili sve u normalnom radu, a do malo prije je bilo i politički sas i bilo je da su prodavnice zatvorene, kafiće, restorani i tako dalje. Sad su to sve pustili u normalu, verovatno će u september, oktober opet ponovo sve da zatvore. Kažite nam, kada govorimo o radu, šta je ono što možda uočavate da bi moglo da se razvija i uopšte ste redovito dolazili, posebno zadnje godine, po 4 puta godišnje, da bi moglo da se razvija ovdje kod nas, a da bude interesantno i stranom tržištu? Ja mislim da su najbitnije trenutno ovdje što možda se razvija call centri, znači dosta imamo pametni ljudi što su školovani jako, znači engleski jezik, nemački jezik, italijanski jezik, španski jezik, holandski jezik, to se sad sve traži. Ja posmatram da će call centri biti za narednih 5 do 10 godina u Srbiji najveći hit, a već je i trenutno počelo. Kao što sam se ja zaposlio u jednu firmu američku koja pa radi za holandsku firmu, tako da
mislim da će to da bude najveće. Ajde sada da se opet vratimo na jednu veliku pobedu rada i sloge ovde večeras. Pokoliko ste dnevno radili unazad tih mesec dana, mesec i nešto čak? Radili smo bukvalno svaki božni dan. Ja sam radio od 8 do 4 od kuće, jer radim rad od kuće. Čim se završi, samo se istuširam, ručam i odmah dolazim ovde da pomažemo ekipi i momcima. Dokle su trajala druženje, evo sad je već 1 sat iza ponoći u finalu, a ovim danima... Da vam kažem, ovo je moj limit, 1:30, 2, ja moram da se vratim, ponovo se istuširam, sutra opet radim, moram da razmišljam sa mozgom, ovi momci po neki put do 3:30, 4:30, 5, tako da ovo, a ja mislim da će sada traje do nekih 6 sati, naredno. Bravo, druženje. A zamolit ćemo vas, karakteriše vas zaista jedna velika sabornost. Ovde je večeras trebao biti na finalu i Milan Šola, ovde je vaš harmonikaš, već je tražen toliko da je to imao već zakazano da ispoštuje, ali je poštovao svoje mesto, stalno je ovde bilo njegovo zvučenje, ili tako? Jeste, jeste, tako je, i zahvaljujem se Milanu Šoletu puno, sad je na neko veselje, verovatno je tako veselo kako je ovde, ako nije još više, žao nam je što nije mogo da budemo, radili smo zbog nevreme da pomerimo finale. Biće druge prilike, ovo je prva utakmica, a biće i narednih godina još mnogo više. I dobri čoveče, u prva 4 meseca stalnog života u Srbiji, u svom kalištu, ima li nečeg što nedostaje od Holandije? Iskreno da kažem, nema. Nema, jer ovde je stvarno, što je naše zemlje tiče, nema lepše. Nema zaista lepše, verujte. Bio sam tamo, radio sam, putao sam ceo svijet, obišao sam sve, ali najlepše je kad uđete u svoju zemlju. Verujte, to iz iskustva vam kažem. Dozvolite da malo, pošto ste iskusni zaista i u preduzetničkim vodama sa porodicom i vidimo da ste se školovali multi iz više uglova na više nivoa, poznajete i sagledate situaciju. Ako pogledamo sada 21. vek, najavu robotizacije, veštačka inteligencija u proizvodnim procesima, kako će to pogoditi populaciju i šta vam je činiti? Ja mislim da robotizacija to sve ima da preuzme u naredni, u Srbiji možda i neće još naredni 5 do 10 godina. Ja sam imao priliku pre 3 godine da idem u Kinu da otputujem. Što sam tamo video, to je nimalo u Holandiju. A evo sad ove godine, to jest prošle godine, 2020, sve je to dostiglo. Tako da i Srbiju će to da veoma uskoro dođe i sve će da se smanji, sve će da bude više rad od kuće, digitalizacija. Zato mi je to, ja mislim da je ta struka IT, kompjuteri i to je budućnost i budućnost za Srbiju također. Mi u našem serijalu govorimo, evo ovde plodni stig, da proizvodimo što više nove vrednosti. Da li ovu slogu koju imate ovde sada možemo da prebacujemo sutra dan da ljudi krenu i u proizvodnju odrađenu? Može, što da ne, imamo na primjer tipa kamenom jako blizu poznatu po medu, uz digitalizaciju, znači socijalna medija, Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat, dosta toga može da se odvija još više to i da bude naše ovo domaće, što bi rekli, etno, ali da bude i digitalizirano, da ima znači i web stranica i sve u tome. Samo što naš narod to još nije se specijalizovao ko što smo u inostranstvu. Dakle, optimista ste da ćemo i u proizvodnji moći da nađemo slogu i da zajedno proizvodimo. To što sam vam malo pre rekao, nikad nije kasno da se nauči. Gledam, na primjer, mog oca koji ima, sad će skoro 60 godine na napuni, svaki dan uči. I na kompjuteru, to jest na tabletu, na telefonu, tako može i naš narod ovde da uči. I bit će nam mnogo bolje, ja mislim. Ja nekako imam ambiciju da vas upitam sa vašim velikim iskustvom. Da li ste razmišljali i da probate da vi radite u plasmanu robe odavde ka inostranstvu? Čisto jedna želja i jedna blagodat zato što ste vi ovde. Zahvalnosti što ste ovde. I iz toga što ste ovde imate to iskustvo, samo razmišljanje, eto, meni ispred emisije. Iskreno kažem, svaki dan razmišljam o toga i o tom potom bit će prilike. Samo polako, prvo da se stabilizujem i posle toga imam mnogo to što bi mogli da ulepšamo naše selo, našu okolinu i naš kraj. Tako razmišljam. I tako će da bude. Hvala vam, zaista pokazujete da i preduzetništvo
i doprinos zajednici mogu da idu zajedno i da smo na kraju svi jednako vredni u jednom mestu. Sve može i svi jesmo jednako. Nema razlike. Hvala. Hvala najlepše. I možda još samo da pitamo, izvinite, ali prosto sam oduševljen sa vašim pristupom, odlukom, pre svega delima, ne rečima, reči svi imamo, ali dela nam svima trebaju. Da li mislite da ćemo uspeti da sačuvamo i unapredimo taj duh kolektivizma i kako je to u Holandiji? Ima li ga tamo? U Srbiji mislim da će da uspemo i da zadržimo to, jer teško će neko to da nam oduzme, dok u Holandiju već se to menja sve, iskreno da kažem. Evo sad si kralj svoj menjan, do sad nismo imali nikad kralja, sad imamo i sve se to nekako menja, nije ko što je pre. Ali u Srbiju ne može ti Srbina da promeniš. Nikad. I to je najlepše i to treba da zadržimo jer to nas drži. To ja verujem. I verujem u naš narod.